Ne znajući, jutro sam došao na posao. Mada sam jutro, kad mi sestra rekla da će imati neke grupe, rekao, osjećam da će danas biti neki poseban dan. I nećete verovati, posle dugih godina ja viđam svog starog, neću reći šefe, on je tad bio šef, sad prijatelj, veliki, veliki, veliki dobročinitelj srpskog naroda i srpske kulturne baštine, Nenad Vukićević. On se će možda ljutiti kad ovo, jer nikad nije volao da ga uzdižemo, ni tad kad smo radili 2004. godine, a ono što želim stvarno da naglasim, niko tada se nije usudio da dođe u Gračanicu, nije imao smjelosti. A ovaj gospodin pored mene sa svojom ekipom došao sa skelama i usnimio Gračanicu, želi se da je prikaže celom svetu koje blago Gračanice ima. Ja pamtim jednu izuzetnu saradnju, mjesec dana života sa Amerikancima, ostali Srbima u Americi, sa jednom izuzetnom ženom, doktorkom koja nam pomagala, Jelenom, i sa jednim ne mogu reći inteligentnim, možda čak vrhunski inteligentnim čovjekom, sada već čovjekom, tada mi je mlađi u mene, posle sada velikim biznismenom Vladimirom Vukićevićem. U Nenadu želim se, ne želim da govorim ništa reći, ja samo želim se zahvalim što svaki otkucaj na Google-u koji se kaže, vi kucate Gračanica, vam izađe Blago, kao rezultat, da, broj jedan. A to je bio jedan od glavnih ciljeva, da kada tražiš kulturu, srpsko, znaš da izađu naše stvari, ono to mi pokazuju, a ne što oni drugi pokazuju. Oni su to tako profesionalno radili, iako u okolini nismo mogli da se krećemo nekih, ja mislim, nekih 10 km u radijusu smo mogli. A išli smo uvijek s Alima iz Skejfora. Iz Skejfora i on, njegov pasoš američki tu malo pomogao, mada u principu kada su znali šta radi i za koga radi, bilo bi vratno skeptičniji. Ne želim da kažem da je bio hrabar, želim da kažem da je bio posvećen Gospodu. I tada sam prvi put video na delu šta znači profesionalizam jednog srpskog gastarbajtera. Dobro, više o meni, sad pričamo malo manastir. Ono što je bitno, ono što je bitno da smo mi posle 2006. godine, kada Gračanica ušla u UNESCO listu, zaista ne želim da kažem ono što kažem engleski flourish, procvet. Ovo nije to procvet. Jeste da je Gračanica egzistirala kao neko kulturno blago. A znate, kad vas markiraju kao UNESCO odredište, onda svako ko hoće da poseti, da ide u putovanje, on pogleda i uvode prstom. A onda da živi još veću satisfakciju kad vidi ovako lepotu. Gračanica je najlepše. Možda je to, možda je pretjereno, ali verujte mi, to su reči profesora Branislava Todića, profesora Branislava Radovićića, Živkovića, da je gračanačko slikarstvo najkompleksnije slikarstvo u srpskoj srednjoj ekonomikosti. Sve što mi videli, to potvrđuje. A zašto je najkompleksnije? Zbog toga što je kalendar slikan od strane, kalendar i sve što je slikan iznutra. Mislim da predstavno slikarstvo uređeno rukom najpoznatije radionice Mihajlova, Tihija, Strape. I svi kažu, pa da, ovo ne jeste rađena Gričana, rađena je Drjeviška, rađena jeste na Gričanoj Drjevišku i Prodrom i Orfano su radili Mihajlova i Tihiji, ali ovo je najočuvanije. To se mu govori, opet pričamo o toj izdržljivosti ovog naroda koji je u otomansko vreme uspio da sačuva ovaj kraj. Jeste, tačno da nije uspio da sačuva Pribratu, ali Pribrat je bilo otvoreno. Ja ću vam pokazati posle da vi imate čak i veliku šipku koja zatvara ova vrata. I to su čak izmislili naše, da bi se čuvali unutra našem Gračanice da otomanske osvajače ne ulaze unutra. Mihajlo i Tihije su naslikali Peripletu, ali ovo je, koja se računa kao na najlepšem srednjovekovnom slikarstvu Evrope. U srpskoj srednjovekovnoj umetnosti, to vam garantujem, nije što sam usao, nešto po defaultu moram da hvalim ovo, ali ovo su opet, kažem, reči svih istoričnog umetnosti. Ja vam vjerovatno ćete posle snimiti tog svetog Jovana Krstitelja u Paraklesu Severnom, koji je 1980. godine dobio nagradu kao najljepša freska na svetu. Normalno mi nismo nosili fresku, nego smo nosili poster jedan na jedan, ali kad budete to umontirali, ja poslije ću vidjeti kako. Ja kažem samo što neko govori. To je 700 godina staro, a svaka se linija vidi njegovu oblicu. I eto, hteo bih, pošto moji kažem, možda sam previše vezan za Nenada, ali evo, zbog njega ću izdeklamovati prvih 3 ili 4 reda Gračanačke pobede.
Car Careva, Gospod Gospodara, svetlo živa i nedostupna, uziđe na goru Taborsku, hoteći da sledbenici na svojim pokaže svu silinu božanske svetlosti svoje. Postavimo se mi od svih grešnih, da dostignemo visinu božanskog uskođenja, ne bismo li ugledali Boga našega, koji ustijede iz prevelike milosti svoje, da pomiluje rod ljudski i da nađe svi oni koji Boga traži. Stoga ja od svih grešnih, sveti kralj Milutin, i ja vapijem, podigni me iz dubine grehovne i prosvetli mi oči presveta vladičice, budi mi poklovi za razrešenje o strašnom i drugom dolasku Gospoda našeg Isusa Hrista. I na kraju ono što je najbitnije, gde on piše i kaže, videh razrušenje i padenje hrama Gračaničkog episkopija Lipljanske, obnovi ga oslika iznutra iz polja. Tu su samo četiri reda, a ima ih 52. Ja ih znam, nabavno dugo bi bilo to. Ne hvalim se te, ne verim, ja bih volio da svaki Srbin ovo zna. Hvala. To je bilo baš jedan. I samo još jedna rečenica. Zaista želim da poručim svima koji će biti s ovim čovjekom u društvu, da vam garantujem, a i on je na potvrda, da je jedina nadležnost nad Gračanicom Republički zavod za spomenike kulture u Beogradu. Ponavljam, Republički zavod za spomenike kulture, niko drugi, niko treći, nikakve druge institucije, normalno je partija, Raška predstavnika kao vlasnik, i neće biti nikakvih drugih, znači da svi ovi stručnici koji rade su iz Beograda, Lazarevca, Karaćina i tako dalje, a mogu vam reći da smo među prvima u svetu, možda tu Dubrovnik i tako dalje, pričamo o ekspertima UNESCO. Verujte mi da su veoma traženi, tako da i ako bude u nekih situacija da neka druga strana želi da radi Gračanicom, to neće moći, zato morate dobiti licencu, a za licencu treba trajati 10 godina na spomenicima kulture koji su pod zaštitom UNESCO. Evo, kažem samo jednu stvar, pošto su oni bili 2004. godine, ovo je bile dosta tamna i freske nisu bile očišćene. Znaš, tako da to je bio jedan od velikih problema. A i tada, znaš, da digitalna tehnologija nije bila na visokom nivou. Mi smo došli sad u današnji dan, kad je digitalna tehnologija otišla 10 puta više nego što smo imali 2004. znaš. I mi ćemo morati onda dođe u ponovu da odslikamo. Jer svi su desno u Verovanici, u Mileševi. Mileševi smo već bili drugi. Ja se radim tu, da. Unapred. A čekaj, šta su radili ali presna? Kada se čisti? 7 godina je projekat. Počet je iz Exonartixa i kretali smo se svake godine prema istoku. I zadnje čišćenje je bilo završeno novembra prošle godine, oltarski prostor. A gde je ideja što si rekao kako je bilo ranije? Namerno su ostavili ovaj prougovnik, da se vidi kako je to dokaz. I ja kad bi vam pokazao reakcije lica ili uzdahe ljudi koji dođu pa kad vide pa kažu o, nemoguće, da, moguće. Znači, samo destilisana voda, sunđer i čišćenje, čišćenje, čišćenje. Nikakvo repaintovanje, nikakva popravka, verujte mi, negde oko 10 tona vode izbačene prilave na polju. Sad se vraćamo, ne nade na ovu priču opet, da li je ta partina sačuvala? Jeste, definitivno, ali služba zaštite nije bila tako jaka kao što sada. Sve što je ta patina radila, sad se to služba zaštite radi. I šta to znači? Znači da nešto nas pustimo iz 11. krevetu koji zime tu krišturu, vlažu s vazduha, ne pale se sveće, mislim da meni su nešto ja. Sve je porasao i druga je situacija sada. Tako da ćemo mi zameriti tu patinu svojim fizičkim prisustvom i svojim fizičkim pravima. Mislim da ne razumeš šta koji ste gledali. Mislim da ti me redko ova tiša da mi razumeti. Znači, mene tiče, ja mogu 4 dana i 4 noći, ali malo se deprimirano mi razlišam, kažem da nemate pojma šta je bio za mene, bre. Kad je izašao iz autobusa, imao sam Roma, kački te Roma, evo, prvo kažete, jao, navijaš za Romu. Ja sam se odmah, znači, presiklim se noge, kao da on sad navija, nemam pojma za Inter, pa mi je, to je prva rečenica koju rekao, a šta, navijaš za Romu, a? Evo onda sam ja vidio tu profesionalnu tehniku, onda sam vidio taj profesionalce na delu, onda sam njega vidio tako smirnošću. Opet, ovo nije priča o njemu, ovo je priča o jednoj ekipi. Prašta je to. Pa jesam, znaš šta, blago ekipa od 98. radi na terenima i Kosova i Srbije. Tako da od toga smo dosta uradili. Znaš, ali još uvijek ostale puno. Ostale stvari mnogo i previše, što bi rekli. Na puno mesta, pošto smo mi to počeli kao prezentacija prema svetu. Više,
Počeli smo tako što smo vidjeli da kad je došlo do problema u bivšoj Jugoslaviji, srpska strana nije bila, kultura nije bila, nije bila predstavljena na adekvatni način. Tada smo mi počeli da radimo i da to stavimo sve na internet, 95. 6. to je počelo masovno se stavljati na internet. Mi smo tada počeli sa idejom da radimo praktički kompletne arhive srpskih manastira i da to predstavimo svetu. Tako je počelo blago i nastavljamo da radimo.